Tako je, moglo bi da se sutra nastavi, da se nastavi ovaj pobedonosni niz. Fudbaleri Novog Pazara su povezali dve utakmice bez poraza, što se nije dogodilo gotovo 7 meseci. Izabranici Nebojše Vučićeviće pokušaće sutra da nastave uspešnu seriju rival na gradskom stadionu, bit će im ekipa Voždovca. Voždovac je slavio 3 puta u poslednjih 5 kola i bori se za mesto u play-offu. Adut Beograđana je i dobra igra na gostovanjima, sa kojih su doneli čak 16 bodova. Napadač Novog Pazara Ivan Marković svestan je da neće biti lako, ali se nada pobedi u predstojećem duelu 25. kola Superlige Srbije. Voždovac je dobra ekipa i predvođena sa dobrim trenerom i iskusna ekipa. Međutim, mi idemo sutra 100% i moramo dati svoj maksimum da bi ostvarili dobar rezultat. A dobar rezultat, nadamo se pobedi, međutim, biće jako teško. Marković je bio jedini strelac u pobedi Novog Pazara na gostovanju u Lučanima, u prvom trijumfu te ekipe posle više od 5 meseci. Svaki napadač voli da go, tako da, eto, da ne budem neskroman, ali morao sam to da kažem, ali neka god da bilo ko, ali bitna je neki dobar rezultat, to jest pobeda. Novi Pazar je poslednji na superligaškoj tabeli sa 16 bodova, dok devetoplasirani Voždovac ima 15 bodova više. Mislim da se dižemo kao ekipa i da se upoznajemo, jer svi znaju da je ovo nova ekipa i eto, nadam se da ćemo ići korak po korak i da ćemo ostvarivati sve bolje rezultate. Jer stvarno smo u takvom položaju, svi znate kakvom smo položaju i da nam je svaka utakmica vrlo, vrlo bitna. Pozivam ljude da nas podrže, jer mislim da imamo neku dobru priču i da smo svi pozitivni, da je u ekipi dobra atmosfera i čisto ono da dođu ljudi da... Eto, da nas podrže i da ka jednom cilju, a svi znamo koji je taj cilj, da je opstanak u ligi. Ovaj 25-godišnji napadač prošle sezone nastupao je za Rudar iz Pljevalja, a prethodno je bio član Rada. Ove zime rešio je da se vrati u domovinu gde je istekao igračku afirmaciju. Mislim da se podigam fudbal i da pogotovo ovaj drugi deo, prolećni deo, gde je stvarno i ovaj play-off, play-out, gde je stvarno ovaj takmičenje totalno u drugom formatu i mnogo je teško. Tako da, eto, došao sam u Novi Pazar u kojoj je u jednoj težoj situaciji od kako postoji klub. Nadam se da ću pomoći. Sad koliko, vidjet ćemo na kraju, do 1. juna ćemo vidjeti. Nadam se da ćemo se nekako družiti u nekoj atmosferi dobroj. Utakmice između Novog Pazara i Voždovca igraće se u sredu od 14 časova na gradskom stadionu.